U javno komunalno preduzeće 3. oktobar stigla je nova mehanizacija predviđena planom nabavke za ovu godinu. Vozni park ovog preduzeća proširen je kamionima za izvoženje smeća, mehanizacijom za čišćenje ulica i trotoara, kombinovanom mašinom koja će se između ostalo koristiti za košenje trave i mašinom za drobljenje granja. Ovo komunalno preduzeće i mehanizaciju koja je stigla obišao gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić sa saradnicima. Po zahtevu našeg javnog komunalnog preduzeća 3. oktobara u cilju poboljšanja kvaliteta usluga koje oni pružaju gradu Boru i ka građanima grada Bora, prošle godine je došao zahtjev da se obezbedi 22 nova vozila, stiglo je 15 novih vozila, vozila za sve namene, od vozila za izvoženje smeća preko vozila za čišćenje ulica, pranje trotoara, ali i vozila za uređenje javnih zelenih površina. I moram reći da zaista iz godine u godinu naše komunalno preduzeće 3. oktobar izgleda sve zrelije, pre svega bolje rade posao nego što su radili prethodnih godina. Jedna mala pohvala za ovu godinu da je mnogo bolje okošeno nego prethodnih godina. Naravno, zahvaljujući mehanizaciji koju grad Bor obezbeđuje, zahvaljujući radu ovih ljudi vrednih koji rade u komunalnom preduzeću, ima još mnogo prostora i vremena da se poboljša taj rad i naravno da sve već sada govorimo i razgovaramo o narednoj godini šta je potrebno od nove mehanizacije kako bi se zakružio jedan proces rada ovog javnog preduzeća. Nije samo komunalno preduzeće 3. oktobar dobilo mehanizaciju, već i komunalno preduzeće Vodovod. Očekujemo ovih dana da će stići novi kanal Jet, posebna mašina za čišćenje kanala, šahti i svega onoga što imamo problem u gradu. Takođe je stigla i mehanizacija za JKP Toplanu i treba stigla u narednom periodu i definitivno grad Bor pokazuje svoju zrelost. Dobrim privrednim rastom, dobrom reorganizacijom javnih preduzeća i javnog sektora mi pokazujemo da možemo da održimo javno preduzeće i da im damo funkciju da rade u interesu i za potrebe građana grada Bora. Ovo je mehanizacija koja je kupljena za onaj deo gde je do sada bilo korišćeno mnogo ljudskog rada i to je čišćenje trotoara, to se metalo ručno, sad ćemo to ovim, sa ove dve čistlice da radimo. Takođe kupili smo drobilicu za grane, kada je kod orezivanja u parku, da više te grane ne tovarimo ručno, što je oduzimalo našim radnicima mnogo vremena. To je habasto i onda dok se to odvozilo na deponiju, mi smo tu gubili mnogo vremena, tako da će ove mašine sigurno ubrzati bar za 40% tih nekih radova koji se radili ručno. Ova vozila samo su deo mehanizacije koju je na osnovu zahteva komunalnih preduzeća grad Bor obezbedio u protekle 3 godine. Cilj je da se osavremenjivanjem voznog parka i nabavkom novih vozila ubrzaju i olakšaju radovi kako bi poslovi koji su povereni komunalnim preduzećima mogli što efikasnije da se završavaju.